Dana 1.4.99. godine, na punktu Jargove Česme, na magistralnom putu Kosovska Mitrovica, Ribarić i Rožaje, Nikić Slavko, sa još 6 NN lica, obučeno u zelenim maskernim uniformama i naoruženim automatskim puškama, zaustavljaju vozila i putnike iz istih i pljačkaju. Takođe, tom prilikom zaustavljen je i major Šetkić, komandant brigade iz Novog Pazara, a ovaj mu se i predstavio kao Niki Slavko. Nikić sa svojom grupom, pripadnicima i albanske nacionalne manjine, zabranjivao i nije dozvoljavao odlazak prema Crnoj Gori, već iste vraćao nazad i tom prilikom im je oduzimao zlato, nakit, novac i ostale dragocene predmete. E, jesam izdajnik. Stvarno neću da pljačkam ljudima ni nakit, ni zlato, ni da im zabranjujem da negde idu. Jesam izdajnik i uvek ću za ovakve da budem izdajnik. Zašto ću da štitim imovinu ljudi i svejedno mi je kom narodu pripadaju i da ih pljačkam neću nikada. I u pravu su, najgori sam izdajnik. Za ovakve ću uvek da budem izdajnik. A narod na Kosovu i Metohiji zna ko je izdajnik i zato i dobijamo gotovo 90% podršku našeg naroda na Kosovu. Znaju ljudi na Kosovu ko o njima brine. A za ovakve ljude, da Bog da uvek bio izdajnik. Da Bog da uvek bio izdajnik. E sad vas pozivam samo da nastavite da se radujete sa tim što je rekao da sam izdajnik. Pa možda kažete da je ovo izmišljeno, pošto je ovo zvanični akt.